Danas u Staroj Pazovi je konferencija Skupština Fudbalskog saveza na kojoj će se birati novi organi. Vi ste predstavnik fudbalskog, da tako kažem, Pirota, odnosno Okružnog saveza i jedan od nekoliko delegata iz Fudbalskog saveza regiona. Šta za razvoj fudbala znači ovaj događaj danas? Pa tačno, vi kao što znate, na našoj izbornoj konferenciji koju smo imali ovde predno 20 dana, delegati su dali punu podršku predsedniku Kukezu i mi ćemo s tim stavom ići prema Skupštini Fusaze Srbije. Danas u 17 časova je Skupština u Staroj Pazovi, ja ću biti jedan od delegata što mi čini čast, da je jedna od 6 delegata iz regiona Istočne Srbije, sam i ja i mislim da srpski fudbal ide malo dalje. Mislim da videlo se i učešćem na svetsko prvenstvo, sad imamo kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Imamo već za 2 dana utakmicu u Nemačkoj, prijateljskoj, posle... Mlade selekcije igraju dobro. Tako da vidi se neki napredak. Znači, nama je cilj, kao što sam i ovde rekao, kad sam dolazio da budem predsednik Okružnog fudbalskog saveza, da bude nešto bolje, da se promeni nešto, ali na bolje. Znate i sami da smo imali problema i sa reputacijom Srbije i sa mladim selekcijama i sa starim selekcijama. Sad vidim da i neki novi vetrovi duvaju i ja očekujem da se bez problema naša reputacija kvalifikuje za evropsko prvenstvo. Vi ste član, predstavnik regiona Fudbalskog saveza Istočne Srbije i naš predstavnik. Gde vi u svemu ovome vidite razvoj fudbala na našem području? Pa ja uvek govorim, prvo jedan klub ovde u Pirotskom okrugu je Radnički Pirot. To je bilo i bit će. Ja sam stalno govorio da je Radnički Pirot ime i prezime ovog dela bivše Jugoslavije, ne sad samo Srbije. I nama je cilj kao savezu i svi oni koji vole sport i futbol, naravno futbol u Pirotu, da Radničko pripadne mjesto tamo gde ih zaslužuje. Ja sam ubeđen da Radnički može za 2-3 godine da igra Superligu, kad mogu stali klubovi da igraju daleko, daleko s manjim uslovima nego što ima naš klub ovde. Mislim da stvarno mora da se pozabavimo tim. Jer Radnički Pirot je institucija. U jednom razgovoru nedavno ste rekli da ćete pokušati, što je jako značajno za razvoj fudbala ovde, da kod Saveza obezbedite jedan teren sa veštačkom travom. To stoji iza toga. Evo danas ću baš da razgovaram sa Kokezom o tome. Tražit ću prijem pa i pozvat ću ga da dođe u Pirot ovde da vidi da koje mi uslovi ovde imamo. Možda, ja ne znam da li on dolazi u Pirot, nisam ga, na tu temu nismo razgovarali. Bilo bi dobro da dođe. Ali ako dođe, verovatno će da se malo iznenadi, jer ono što Pirot ima, većina klubova koji se takmiče u Superligu nema. Ja vam želim uspešan rad za dobro srpskog i naravno fudbala u regionu Istočne Srbije i naravno fudbala u Pirotskom okrugu. Hvala, na istom smo zadatku.